USB or hard disk? Da. Ja,
Dobar dan svim pratiocima zvaničnog YouTube kanala fudbalskog kluba Crvena zvezda. Uključujemo se uživo u prenos utakmice našeg kluba protiv kiparskog Apolona koji se igra ovde u Austriji. Kao što vidite, ne igramo na glavnom terenu na kome smo igrali protiv Rida, već na pomoćnom terenu koji se nalazi sa druge strane tribine na kojoj smo bili, što praktično znači da neće biti baš najbolji ugao za snimanje, ali obezbedili smo dve kamere, pa se nadamo da će na kraju sve ipak biti u najboljem redu i da ćete pregledno moći da vidite meč, odnosno da ispratite utakmicu. Ekipa koja nam radi ovo se zaista potrudila da obezbedi što kvalitetniji i što bolji ugao, pa se praktično nalaze na krovovima slačionice i odatle snimaju za vas. Moje ime je Miljan Milošević, ja sam portparol fudbalskog kluba i za vas ću prenositi ovaj meč koji samo što nije počeo, pa ću iskoristiti i da pročitam sastave timova. Što se našeg tima tiče, on izgleda ovako: na golu je Borjan, potom Jovičić, Krstičić, Meleg, Srnić, Babić, Jovičić, Krstičić, Srnić, Babić, Stojković, Ben, Pešić, Savić, Jeftović i Gobeljić. To je 11-orka našeg tima. Kapiten je, kao što vidite, Vujadin Savić. A formacijski to izgleda nešto drugačije. Kao što rekao, na golu je Borjan, potom desni bek Stojković, levo je Gobeljić, štoperi su Savić i Babić. U veznom redu desno će verovatno biti Jeftović, levo Srnić, potom Jovičić i Krstičić, nešto ispred njih Ben i najistureniji je Aleksandar Pešić. Što se Apolona tiče, na golu je Šembri, potom igraju Vasili, Papulis, Kirjaku, Sardinero, Huste ili Juste, ne znam već kako se ovo čita, Pedro, Vale, Saketi, Maglika i Saša Marković, bivši prvotimac Partizana. A Apolon je ekipa koja se dugo sa Apoelom prošle sezone borila za prvo mesto u Kiparskoj ligi i na kraju je posustala. Apoel je osvojio to prvo mesto, igra protiv nas. Nadamo se, ako sve bude u redu i prođemo Spartaks iz Letonije, igra protiv nas u kvalifikacijama za Ligu šampiona, pa je u neku ruku ovo izuzetna provera, jer eto, te dve ekipe su, ako ne istih, onda vrlo bliskih kvaliteta i snaga, i naš tim, odnosno naš stručni štab, trener Vladan Milojević, će moći da ima pravu i eto, možda i najbolju moguću proveru u ovom trenutku pred pomenute utakmice, prvo sa Spartaksom, a ako sve bude u redu, nadamo se i sa Apoelom. Evo, upravo je počela utakmica, proveravamo ovde tehničke detalje, zato malo imamo i nekih zastoja, oprostite na tome, naravno, trudimo se, vidite i sami po slici i snimku, da
ovde nisu praktično predviđene kamere i nema uslova za pravo snimanje, ali trudimo se da to izgleda što bolje i što preglednije za vas u ovom trenutku. Bitno je da ćete moći da vidite sve važne događaje i detalje, jer kao što rekao, snimamo sa dve kamere, pa ukoliko prva to ne snimi kako treba, odnosno glavna, tu je druga pomoćna da isprati ovu situaciju. Nažalost, ja sam u ravni sa terenom, tako da ukoliko ne budem sve najbolje video, oprostit ćete mi, ali potrudit ću se da vam što vernije prenesem situaciju na terenu. Videli ste sada jedan duel na sredini terena i praktično prvi kontakt našeg novog pojačanja Milena Jeftovića sa loptom. Ovo mu je, da tako kažem, vatreno krštenje. On je igrao u prošloj utakmici protiv Rida. Nije još u potpunosti spreman, ali kako vreme odmiče, sve u boljoj situaciji. Evo, trener Milojević je rešio da mu ukaže poverenje u odnosu na taj meč protiv Rida. Promena je i na levom beku, gde je Gobeljić. Ostalo je sve isto kao i protiv Rida. Očigledno je ovo ili su ovo igrači na koje će trener Milojević u velikoj meri računati za prvo kolo kvalifikacije za Ligu šampiona i meč protiv Spartaksa. Kao što znate, danas smo dobili još jednog igrača i to upravo na poziciji štopera, gde trenutno nemamo mnogo opcija. Pored Savića i Babića, tu je samo još mladi Eraković, ali na pozajmicu smo doveli reprezentativca Gane, Rašida Sumailu. On se neće priključiti ekipi ovde u Sloveniji na pripremama, jer je komplikovan proces oko dobijanja vize za Austriju za igrače iz Gane i mora da sredi boravišne dozvole i ostalu papirologiju, tako da će se ekipi praktično priključiti po povratku u Beograd. U svakom slučaju, pojačana je pozicija štopera, ali naravno nije za očekivati da Samuila debituje u zvaničnim utakmicama tako rano. Imaće malo vremena i da upozna ekipu i naravno da se uigra. Kao što vidite, naš tim plete mrežu, traži rupu u odbrani Apolona. Međutim, za sada se Kiprani dobro brane. Kažem, ovo je izuzetno dobra provera. Evo sada da dobrog pokušaja. Krstić će propustiti loptu do Pešića. Ovo je iz prve do Jeftovića. Jeftović centrira, međutim, ispred Krstićića interveniše jedan od igrača Apolona. Bila je ovo vrlo lepa akcija i vrlo opasna po gol Kiprana. Jeftović je pokazao izuzetnu brzinu, ceo tim, praktično ceo navalni red, odličnu kombinatoriku. Krstičić još jednom pokazuje da bi predstojeća sezona mogla da bude izuzetno dobra po njega. Sećate se, on je prošle sezone došao odmah predvečiti derbi i mnogo utakmica potom i odigrao. Sada je, kako se to kaže, svoj na svome i zaočekivati je i po onome što pokazuje na ovim test mečevima da bi ovo mogla da bude njegova sezona. Vrlo, vrlo dobro je počeo i protiv Rida i sada nagoveštava da je veoma raspoložen i očigledno željan igre, željan fudbala, što će se, verujem, odraziti i na rezultate našeg tima. Sa druge strane, Jeftović je pokazao sjajnu startnost, brzinu. To je nešto što ga krasi, što mu je
značajan adut i naravno što bi trebalo da bude značajan adut i za Zvezdu u narednim mečevima. Sada tamo na drugoj strani aut za naš tim, izvešće ga Gobeljić. Traži nekog od slobodnih saigrača, Kiprani su veoma blizu, Krstičić izbija tu loptu, ali samo za kratko, potom Savić dobro interveniše i novi aut, ali ovoga puta za ekipu sa Kipra. Ovde u Austriji je trenutno veliki broj ekipa na pripremama iz raznih zemalja. Uslovi su veoma dobri. Jedan od razloga, odnosno osnovni razlog zbog koga se igra na ovom terenu je činjenica da ima odličnu drenažu. Vidite, ovo je pomoćni teren. Evo samo da ispratimo ovu kontranapad Bena. Odlično je povukao loptu i čini mi se Markoviću nije... Ne, ipak to nije bio Marković. Igrač sa brojem 5 u redovima Apolona, to je Esteban Saketi. U svakom slučaju tereni imaju izvanrednu drenažu. Kiša je padala sigurno 12 sati sinoć od recimo nekih 9-10 sati uveče, pa danas do pre 2-3 sata pred ovu utakmicu, znači i duže i više. Međutim, teren, iako je nešto mekši, je praktično suv, nema ni jedne bare, ni jedne, da tako kažem, vodene površine na njemu. Tako da je Austrija idealna destinacija mnogim ekipama za pripreme, pa i našoj naravno. Ovo je teren na kome naš tim uglavnom i trenira. Gro treninga se održava ovde. Tako da su momci već i navikli na ovaj teren. Evo sada centar šuta Gobeljića, na drugoj stativi traži nekog od saigrača, nema tamo nikog. Kiprani pokušavaju da iznesu loptu, međutim Jovičić je na mestu i vraća je do Savića koji kombinuje sa Krstičićem. Sada ponovo Jovičić do Jeftovića, svog kuma. Jedan od razloga, veoma bitnih razloga zbog kojih je Jeftović izabrao upravo Zvezdu, pored činjenice da za nju navio od malena je i činjenica da mu je kum prvo tima Zvezde, to je Branko Jovičić, to verujem svi vrlo dobro znate, ali ono što je uočljivo bilo i na meču protiv Rida i sada je da trener Milović insistira da Jovičić bude taj koji će krenuti u kreiranje igre našeg tima zajedno sa štoperima, u ovom slučaju Babićem i Savićem. Oni su ti koji treba da uslovno rečeno razvuku odbrambeni bedem protivnika i potom u saradnji sa ostalim veznim igračima uspeju i da ga probiju. Za sada je očigledno da naš tim ima inicijativu, kontroliše loptu. Kipranima je znatno teže da organizuju napad, ali evo sada će dobiti priliku pošto je Marković fauliran. I to je prekršaj za Apolon. Evo jednog pokušaja dodavanja na desnu stranu, međutim tamo je, čini mi se, Gobeljić dobro intervenisao. Sada kombinacija na sredini terena. Ipak uspevaju da prođu, uslovno rečeno, gosti na ovom meču. Jer ipak je ovo, da tako kažem, zvezdin teren dok je u Austriji, pa u tom pogledu je Zvezda i domaćina na ovoj utakmici. Evo sada prekršaja za Apolon. Centar šut na prvu stativu, međutim tamo Pešić dobro interveniše. Pokušali su da pronađu Kiprani Hektora Justea, to je izuzetno visoki defanzivac, vidite ga sa brojem 44, mislim da ima 2 metra i naravno logično je da prilikom prekida njega ciljaju.
Međutim, u ovoj situaciji Pešić je dobro intervenisao. Sada je pored dvojice uspeo sačuva loptu, upravo pored pomenutog Justea. Međutim, Bene nije uspeo da odigra dupli pas, pa će to biti aut za Srnića. Iskoristit ću ovaj kratki prekid, ali evo sada pokušaja Kiprana, ne uspevaju da vam pročitam imena igrača koji su na klupi. Dakle, na klupi je Melek, potom Hajdin, Pavkov, Milijaš, Veljko Nikolić, Gojkov, Eraković, Stojković, Joveljić, Milić, Cvetković i Aleksa Terzić, kao i Nemanja Supić. Evo sada jedna izgubljena lopta, pokušaje Kiprana iz prve, ali tamo sjajno interveniše Savić, igrač sa brojem 99, to je Anton Maglica, se našao u veoma povoljnoj situaciji. Međutim, Savić je pravovremeno i brzo reagovao, praktično mu uzeo loptu iz nogu i sada naš tim ponovo kreira napad. To čini Krstičić u saradnji sa Jovičićem, potom Jovičić do kapitena Savića. Savić traži na desnom boku Stojkovića. Stojković uspeo da zadrži loptu i vrati je Jeftoviću. Sada je tu i Ben. Lopta u prostor ka Pešiću, međutim, prejako je to bilo, tamo i Srnić utrčavao. Imao je Ben izbor, ali nažalost bila je nešto jača lopta i na ovom mokrom, nakvašenom terenu dobila je dodatno ubrzanje pošto je pala na zemlju i otišla u gol out. Sada Kiprani, vidite, naš tim igra prilično visoko, ne dozvoljava im da lako iznesu loptu i oni već na polovini terena greše. Lopta je u autu, a aut izvodi Gobeljić. Ponovo krećemo u strpljivo građenje akcija. Evo lopta na desnom boku kod Stojkovića. Ben se vratio. Sada je on u ulozi organizatora igre. Do Jovičića, potom do Srnića. Srnić na stranu do Babića. Babić dugom loptom traži Pešića. Međutim, tamo je pomenuti Juste intervenisao. Ali sada ponovo Pešić dolazi do lopte. Napada Juste, prolazi ga. Pokušaće da centrira, ali u posljednjem trenutku Hektor Juste uspeva da ga izblokira i šalje loptu u korner. Biće to korner sa leve strane za našu ekipu. Izvešće ga Slavoljub Srnić, tamo su i Savić i Babić, čekaju taj centaršut, kao i Pešić, naravno, centaršut na prvu stativu, međutim, Maglika tamo interveniše, ponovo Srnić iz prve, ovoga puta veoma dobro, ali Kiprani uspevaju da se odbrane i sada pokušavaju kontranapadu nešto više da urade, kombinuju na sredini terena, umalo da Babić preseče ovaj pas, ipak lopta dolazi na desnu stranu, sledeći centaršut, ali tamo i Jovičić. Nije ovo izgledalo opasno po naš gol, naši igrači su se na vreme vratili, mislim da je bilo 7-4 u našu korist ili 8-4, tako da nije bilo veće opasnosti po gol Borjana, koji sada i prihvata loptu posle ovog auta. Verujem da ste gledali meč protiv Rida. Bilo je 2-0. Dobar početak test mečeva, tako da kažem, serije test mečeva. Dobro smo odigrali, zasluženo pobedili i što je najvažnije, nije bilo povređenih. Niko se nije žalio na povredu. Evo sada dobre lopte ka Srniću na desnoj strani. Crnić centrira, traži Jeftovića na drugu stativu, nije uspio da ga pronađe. Kiprani uspevaju da iskontrolišu to loptu, na kraju njihov golman izbacuje daleko od svog gola, to je Bruno Vale, ako se
ne varam. Evo sada jednog pokušaja po levoj strani Kiprana, to po našoj desnoj, međutim Stojković ne dozvoljava da prođu. Na kraju prekršaj za prekršaj nad Kipranima, međutim odlična je. Odlična igra Stojkovića u defanzivi, iako je to praktično bilo duboko na polovini kiparske ekipe. Sada pokušaj Kiprana po levoj strani, centar šut. Tamo uspevaju da prihvate loptu, međutim traže nekog na levoj strani. Pokušao je tamo igrač sa brojem 77, to je Sardinero, međutim bio je u ofsajdu. I da je ozbiljnije šutirao, ne bi imalo rezultata, ali svakako njegov udarac otišao pored Borenovog gola. Sada Borjan izbacio tu loptu, traži Stojkovića na desnoj strani, duga lopta, ne dolazi do Stojkovića, na kraju odlazi u aut, maltene kod korner zastavice. Na polovini Apolona. Sada i naši igrači pritiskaju, ne dozvoljavaju igračima Apolona da iznesu tu loptu. Nema faula ovde, to je očigledno. Stojković odlično odreagovao, ušao u 16-terac. Pokušao da centrira, međutim izblokiran je u poslednjem trenutku. Kirjaku je bio taj koji mu je uklizao, izbacio loptu u korner. Inače, veoma opasna akcija našeg tima. Korner će izvesti Ben. Ben je zadužen za većinu prekida, pogotovo slobodnih udaraca. Kada Miljaš nije u igri, centar šut na drugu stativu, međutim preko je to. Kažem, pogotovo slobodnih udaraca, kada Miljaš nije u igri, odlično to. Ben izvodi, juče je deo treninga bio posvećen i tome. Izvođači slobodnih udaraca su imali dodatne obaveze, tako da kažem, imaćete prilike i to da pogledate u jednom od narednih priloga. I Ben je zaista maestralno izvodio te slobodne udarce. Ali evo sada napada Apolona. Marković traži jednog od igrača na drugoj strani, međutim Savić to odlično prati i na kraju prekršaj nad Stojkovićem. Prekršaj je napravio Andre Šembri. Očigledno da će on i Stojković, dva igrača sa brojem 30, imati puno duela na ovoj utakmici. Šembri je levo krilo Kiprana, Stojković naš desni bek. Tako da će tu biti puno duela, ali ono što je bitno da je Savić još jednom bio na pravom mestu, još jednom pravovremeno intervenisao i sada čini mi se prekršaj nad Pešićem. Tamo su Justi i Marković ga praktično uhvatili u sendvič i dobio udarac u glavu. Naš napadač, nadamo se naravno da nije ništa ozbiljnije u pitanju. Dobro je Pešić, sve u redu s njim, ustaje. On je igrač koji je navikao na ovakve duele, navikuje na grubu igru defanzivaca rivala, pa i ovoga puta ustaje i nastavlja dalje, naravno. Evo sada kombinacija naših defanzivaca, žele da izvuku igrača Apolona što dalje od njihovog gola kako bi potom iskoristili prostor koji im se otvori. Kombinuju Babić, Gobeljić, potom Jovičić. Sada Borjan bira kome će proslediti loptu, šalje je ka Benu, međutim Marković ispred Bena kupi tu loptu. Sada Apolon traži priliku, pokušava udarcem, ali Borjan to bez većih problema hvata.
pa Pulis je šutirao, ali naš golman nije imao većih problema. Očigledno je da Kiprani žele pritiskom na sredini terena da ukradu što više lopti, da tako kažem, i onda priprete iz nekih, uslovno rečeno, polukontri. Čekaju priliku, međutim, verujem da im nećemo dati puno prilike za tako nešto. A sada je prekršaj Pešića. I igrači u plavim dresovima kreću u napad. Evo sada tamo pokušaj Maglike ili Maglice. Jasno da je on najveća pretnja po naš gol. Sada vraćena lopta do Markovića, tamo Krstičić pritiska, pa potom i Pešić. Treba iskoristiti činjenicu da Kiprani ne kombinuju. Jasno je da ne mogu ovako da učine nešto više solo akcijama, solo prodorima. Zaustavljeni Kirjaku. Sada ponovo lopta za naš tim. Vidite kako visoko napadaju igrači Apolona, ali to i otvara dosta prostora za naš tim. Međutim, nisu se sad Borjan i Gobeljić razumeli. Pa je lopta otišla u aut. Kombinuju kiparski igrači na sredini terena. Drže loptu, umalo sada da izgube. Krstičić je bio veoma blizu toga da im je oduzme, ali nije uspeo. Vratili su je svom golmanu. I sada će ponovo pokušati da nađu rešenje za iznošenje lopte. Odlučili su se za dugu loptu, međutim, bez rezultata. Lopta dolazi do Borjana, on je odmah prosleđuje ka Stojkoviću, Stojković do Jovičića, potom Babić, pa Krstičić do Pešića, Pešić između dva igrača, to je prekršaj, nema dileme. Ponovo su Juste i Marković bili ta dvojica koji su zaustavili našeg napadača. Evo sada Savić je na polovini terena, šalje loptu do Stojkovića, Stojković do Bena. U sredinu Ben prosleđuje ka Krstičiću. Krstičić traži nekog od saigrača. Pešić je atraktivno pokušao, nije uspeo, međutim Krstičić i dalje tamo vrši pritisak. Na kraju Juste ispucava loptu, ali samo do Srnića. Sada treba iskoristiti ovaj višak, pokušao Jeftović iz prve, međutim nije to prošlo. Odlična intervencija Savića, zaustavio je ovo dodavanje, a potom i Borjan ispratio situaciju i lopta je ponovo u našem posjedu. Evo ga Ben na sredini terena, odmah do Srnića, Srnić do Pešića. Pešić ima malo problema da prihvati loptu usled klizavog terena, nije mogao između trojice i Kiprani su ti koji sada organizuju napad. Ponovo pokušavaju dugom loptom iza leđa naših štopera, ne uspevaju. I na kraju prekršaj nad Benom. Vidi se da je ovo čvrsta ekipa, kvalitetna ekipa Apolona. Ekipa očigledno sa šampionskim ambicijama na Kipru i sasvim sigurno veoma dobra provera za naš tim. Evo sada Gobeljić do Srnića, Srnić pokušava iz prve i na kraju korner za naš tim. A koliko vidim, Srnić se žali na neki udarac koji je dobio. Moraće da mu ukaže pomoć naš lekarski tim, doktor Purić i fizioterapeut Popović.
pa će ovaj korner izvesti Ben. Dobar centar šut, lopta tamo ipak preleće sve igrače, ali stiže do Jovičića. Jovičić centrira, pogodio nekog od kiparskih igrača, tamo Babić pokušava glavom, međutim Kiprani intervenišu. I sada prekršaj Stojkovića. Naravno nije želeo naš bek ništa da rizikuje i moguće eventualno neku kontru. Pa je napravio taj prekršaj, a sada Papulis iznosi loptu. I na kraju prekršaj za Apolon. Papulis je prilično pokretljiv, agresivan. I dosta često učestvuje u napadima Apolona. Pa evo i ovom prilikom sada se Kiprani nameštaju na centar šut. Pedro će ga izvesti centar šut, ali Boren je na mestu, lopta mu praktično pada pravo u ruke. Iako je sada tražio nekome da odmah pošalje loptu, nije bilo slobodnih naših igrača, pa sada lopta ide ka Gobeljiću. Otvoren mu je prostor, međutim čeka nekog od saigrača. Morao je da vrati do Krstičića, pa ovaj do Savića. Stojković do Bena, Ben odmah do Srnića. Srnić uspeo da prihvati loptu, vraća do Babića, a on kombinuje sa Krstičićem, potom Savić do Stojkovića, međutim nisu se razumeli i lopta odlazi u aut. Čeka se da Apolon izvede ovaj aut, dugo to traje, nema opcija za igrače Apolona. Na kraju Stojković uzima loptu bez prekršaja, a Šembri izbacuje u aut. Odmah je Stojković izveo aut do Jeftovića, potom Jeftović do Bena, međutim, iako je Ben pokušao da proigra Stojkovića, nije uspeo u tome. Apolon je osvojio loptu i sada su oni ti koji kreću u napad. Marković tamo drži loptu, ne uspeva da prođe. Naši igrači dobro pokrivaju teren, teško je Kipranima da prođe. Prinuđeni su da igraju dugim loptama, ovoga puta uspevaju u tome, ali naši igrači vrlo brzo dolaze do lopte. Sada Gobeljić tamo bori sa Markovićem, nije uspeo, pa Marković vraća svom golmanu loptu. Kombinuju Kiprani na svojoj polovini, traže način da pređu na našu, međutim ne dozvoljavamo im da tako nešto i učine. Vidite sada jasno i kako stojimo kada je defanziva u pitanju i dolazimo do ove lopte, to jest to čini Gobeljić, kombinuje sa Srnićem i potom je vraća do Savića, ovaj do Stojkovića koji kombinuje sa Jeftovićem. Ovo je prava partija šaha, onako taktička utakmica. Očigledno su oba tima veoma dobra defanzivno i dobro uigrana i to je sada prava partija nadmudrivanja u kojoj treba ostati hladan i skoncentrisan do kraja, tražiti priliku i kada se ona ukaže odmah je realizovati. Evo sada Kipran ima i loptu, te dok reći ne uspevaju da prođu, ali dosuđen je prekršaj Babića.
nad Sardinerom. A sada se jedan igrač Kipra nažali na povredu. Iskoristit ću vreme dok mu se ukazuje pomoć da vas još jednom podsjetim da preuzmete Zvezdinu aplikaciju za mobilne telefone. Ona se nalazi u Google Play prodavnicama i u Apple Store-u. Naravno, besplatna je, zove se FK Crvena zvezda. Pomoću te aplikacije možete pratiti sve najvažnije vesti iz kluba, a ima ih dosta svaki dan. Bar po tri nove informacije možete pronaći tu. Naravno, uključite i push notifikacije kako bi dobijali najvažnije vesti odmah, poput ovih vesti kada je prenos ili kada kreće prenos. Naravno, kada neki igrač potpiše, odmah ide i ta notifikacija, tako da uz pomoć Zvezdine aplikacije možete biti u Zvezdu u svakom trenutku i uvek pravovremeno i najbolje informisani. Naravno, tu i ceo tim sa svim podacima i igračima, ukoliko vas i to eventualno zanima, a uskoro pripremamo jedno iznenađenje koje će biti samo isključivo, bar u početnom periodu, vezano za Zvezdinu aplikaciju. Verujem da će vam se veoma dopasti i da ćete uživati i u tom segmentu koji smo obezbedili za vas, ali o tome ćemo pričati nešto više narednom prilikom. Evo sada dobre reakcije Jovičića. Jovičić dolazi do 16-terca, pokušao je da proigra nekog od naših napadača. Iskreno da budem, ovaj stub mi donekle zaklanja vidik, pa ne mogu u nekim trenucima da vidim najbolje, ali Kiprani su uspeli da se odbrane u ovoj situaciji. Naravno, činjenica da se igra na ovom terenu u mnogome onemogućava prisustvo većeg broja publike, pored medija koji su ovde u Austriji sa Zvezdom i stručnog štaba obe ekipe. Mislim da ima još desetak gledalaca. Naravno, reč je o lokalnom stanovništvu i koliko sam video, tri naša navijača. Tako da, eto, i to je onemogućilo veću posetu, ali pošto ćemo naredni meč protiv Laska iz Linca igrati na glavnom terenu ovde u Windisch Karstenu, verujem da će ponovo biti oko 300 gledalaca koliko staje na tribine ovog malenog objekta, a sada tamo prekršaj nad Savićem. Izvodi ga Gobeljić, šalje loptu do Borjana. A potom krećemo u sada već prepoznatljiv način napada. Jovičić je taj koji praktično sa štoperima izvlači napadače rivala. Uspeo u tome, evo sada se Babić otvorio prostor. On dugom loptom traži Jeftovića. Jeftović je veoma brz, međutim, teren je u ovom slučaju išao u prilog rivalu. Videli ste kako lopta odskoči, koliko dobije na ubrzanju. I to je dodatno onemogućilo Jeftovića da ozbiljnije pripreti. Inače, da je teren nešto suvlji, sasvim sigurno bi ovo bila daleko ozbiljna prilika. Sada odlična intervencija Babića, lopta do Jeftovića, on šalje na levu stranu gde je Pešić. Pešić će pokušati solo prodorom, udarac. Lopta se odbila tamo od 2-3 igrača i na kraju, ako se ne varam, golmanu prošla kroz noge i slučajno udarila u nogu i odbila se u korner. Evo sada korner izvodi Srnić. Dobar centar šut, tamo je Ben. Međutim, pored gola šutira, puno igrača je bilo iza njega. Nije imao drugi način da reaguje naš napadač i šutirao pored gola.
ali u svakom slučaju posljednjih nekoliko minuta smo ozbiljnije pripretili. Nadam se da će tako biti do kraja prvog dela igre, što će rezultirati nekim golom u mreži Apolona, ali sada tamo prekršaj na sredini terena za Kiprane. Napravio ga je Babić u skoku. Evo sada Apolon kombinuje. Dugom loptom traže Magliku, ali je Borin oprezan i nema opasnosti po naš gol. Sada pokušavaju presingom nešto više da urade igrači Apolona, međutim Borin izbacio loptu daleko ka Pešiću, on je prihvata, pokušao da je spusti ka Krstičiću, međutim dobro su intervenisali i vezni igrači kiparskog tima, pokupili tu loptu i vratili je svom golmanu. Sada Marković pokušava da organizuje napad Apolona. Ne uspeva u tome. Lopta je na drugoj desnoj strani. Pokušaj kroz sredinu. Međutim, Babić tamo beskompromisno ulazi u svaki duel i ovoga puta izlazi kao pobednik, pa su on, Jovičić i Savić. Ta trojka koja organizuje naš napad. Sada Jeftović protiv dvojce. Čini mi se da je fuliran. Upravo tako. Pokušao da proigra Stojkovića. U odsutnom trenutku ga je neko od tri igrača koji su bili oko njega gurnuo i to je prekršaj za naš tim. Sada Babić do Gobeljića. Gobeljić kombinuje sa Srnićem. Srnić vraća loptu do Babića. Jovičić traži nekog slobodnih saigrača, to je Jeftović. Međutim, Marković tamo interveniše, ali samo za trenutak. Stojković kupi tu loptu i vraća je do Jovičića. Sada njih dvojica kombinuju. Na kraju lopta do Savića. Krstičić je taj koji će ovoga puta kreirati ovaj napad. Šalje loptu do Babića. Babić odlično pronalazi Srnića. Srnić među dvojicom ipak uspeva jedan od kiparskih igrača da interveniše, ali Jovičić ne dozvoljava kontru. I na kraju Borjan stiže do ove lopte, iako mi se čini da bi pripala našem timu. U svakom slučaju Krstičić kombinuje sa Jovičićem, Mundo Stojkovića, sada Jeftović. Međutim, dobro je pokriven Jeftović bio u ovoj situaciji, pa Stojković vraća loptu našim defanzivcima. Sada Babić do Bena. Ben je pokušao da odloži loptu Pešiću, ali teško je poklizao na terenu. Ovde kiša Rominja još uvek. Vlažan je teren. Evo sada dobra lopta ka Jeftoviću. Jeftović odlično centrira. Međutim, nema tamo naših igrača. A s druge strane, Babić odlično prati ovu situaciju i uspeva da prihvati loptu. Sada je Krstičić pokušao da proigra Gobeljića, ali prejak je to pas. Lopta je izuzetno brza i često je van kontrole igrača oba tima. Ipak čini mi se da, evo usmiraj prvog dela igre, da smo bili nešto konkretniji tim. Očigledno ovo verovatno i najjača provera ovde u Austriji. I da će dobro poslužiti treneru Milojeviću da dobro sagleda trenutnu situaciju, ali čini mi se da smo ipak pokazali nešto više
u ovom delu igre i da će nam ovo dosta značiti, ja verujem da u drugom delu možemo još više i uspešnije. Evo vidite, sada Kiprani moraju dugom loptom da traže rešenje, ne uspevaju u tome. Sranić je lagano prihvatio loptu, odložio sa igračima i sada Jovičić traži nekog od saigrača. Apolon se povukao na nekih 40 metara od svog gola i teško je pronaći prostor za dobru akciju. Evo vidite kako to izgleda. Savić kombinuje sa Jovičićem. Sada Krstičić iz prve ka Benu. Ben uspeva da prihvati loptu. Odigrao je Srnić. Srnić šutira, ali pored gola. Dobar je to pokušaj Srnića bio iz prve. A sada izgleda jedan od igrača Apolona ima grčeve, to je Papulis. Kao što rekao, veoma je pokretan i agresivan, ali očigledno je prerano, da tako kažem. Krenuo sa takvim stilom igre, nije dovoljno vremena tokom priprema prošla da bi fizički taj stil igre mogao da isprati. Vidite i da se Apolon u odnosu na prvi deo poluvremena povukao, više ne napada tako, odnosno ne brani se tako visoko. Sada su na svojoj polovini i to je verovatno i znak da smo u ovom trenutku bolje fizički pripremljeni od kiparskog tima. Evo sada pokušavaju da iskoriste prostor koji se napravio među našim linijama tima. Tamo se Stojković bori, pa potom Gobeljić. Evo prilike za Kiprane. Dobar udarac, ali neprecizan. To je uslovilo i da trener Milović žučnije reaguje. Malo nismo imali sreće prilikom ovog napada. Svaki put kada bi pokušali da intervenišemo, lopta se odbijala do Kiprana. Ali dobro. Evo sada Pešić se tamo bori za loptu, potom Srnić, pa Krstičić. Na kraju prekršaj našeg veziste, očigledno nenameran, ali grublji od očekivanog za ovaj period priprema. Ostalo još nekih 20-ak sekundi do kraja prvog poluvremena. Ne verujem da će biti produžetka ovog dela igre. Ne treba samo dozvoliti neku iznenadnu akciju, ali možemo i da iskoristimo preostalo vreme eventualno nekom dugom loptom. Verovatno će Savić to pokušati. Mislim da je arbitar rekao da će produžiti još minut. Ne, neće. I kraj prvog poluvremena. 0-0 je čvrsta, tvrda, takmičarska utakmica. Dva kvalitetna tima. Čini mi se da smo mi imali nešto više od igre, što jeste dobar znak. Samo je još nedostajeo gol ili dva u mreži Kiprana, pa da situacija bude još bolje. U svakom slučaju, mi se čujemo za nekih 10 minuta.
Co? Ty tam máš ten druhý směr, rád? Ale však my jsme chystali dva, ne? Bylo tak, jak budu čekat. Totiž jsem říkal, ať bude se náhodou na komentu, jak se to vezme do ruky. To byl jediný nápad, ale to by nebylo zase tak hrozně, to by bylo slyšet. To byla jiná varianta. Já jsem tu lesbičku vytáhl za tam a najednou ten aukcín nabídl. To bylo jak, to dal, bylo ještě s... Oba než to kapu. On říkal, OK, jo, OK, že by šel do ruky. Super. Na ověka Octavio. Tak, já tam Dobrý. Jediný souboj jsem pěkně dělal, tak jsem to
vidíte, myslíš na tom Zormanovi, já to vidím. Přijde odkud. Až bude... Tak je potřeba se domluvit, co by chtěl zabírat, víš, jako je. Třeba tam, je lepší, když ten čtvrtý zabírá Golmana, a to ten v horní zabírá ten svůj. No, když máme dva, no, však teď tak úplně střídej novém Golmana, jednou si chcete na sobě, a to uvidím, a když vidím, že chcete na sobě, tak to chcete na sobě. Tak já nevím, když se zabírou, kdy jde, tak prostě není, když mi kruž. Já to vidím, a já to zhruba poznám, já už jako vím. Já už když, ne, když už nechci jí zabíru, tak už jakoby odjíždím od něho, jo? Já to vidím. Vím, že to znám za kamerou i tady, tak už asi poznám. No, a víš, jak já už cítím, že jsem dlouho na tým hráčovi, tak už Kenjaš na treningu, pa ga posle opuštaš, a? Thank you.
da, imaju vidu. Hajmo Mele, hajdi! Još jednom dobar dan svima vama koji na zvaničnom YouTube kanalu Fudbalskog kluba Crvena zvezda gledate uživo ovaj prenos sa pripremom u Austriji, test meč protiv kiparskog Apolona. Kao što verovatno i vidite, rezultat je 0-0 posle prvog dela. Bila je to dobra, čvrsta utakmica sa puno taktičkih detalja. A u poluvremenu se trener Milović odlučio za dve izmene, pa će u igru ući Stefan Hajdin i Dejan Meleg. A koliko vidim, nema Jeftovića na terenu. A nema ni Babića, čini mi se. Za Jeftovića znamo da nije u potpunosti fizički pripremljen i trener Milović ne želi da rizikuje bilo kakvu povredu. Debitovo je, dobro je odigrao, nekoliko puta ozbiljno pripretio, a Babić u jednom trenutku u prvom delu požalio na povredu, pa umesto njega ulazi Hajdin, što je izazvalo pomeranje u poslednjoj liniji našeg tima, pa sada igramo u sledećem sastavu. Na golu je Borjan, štoperi su Stojković i Savić, desni bek je Gobeljić, levo je Hajdin. Po bokovima će delovati Srnić i Meleg, Srnić levo, Meleg desno, u sredini su Jovičić i Krstičić, nešto ispred njih Ben i najistureniji Aleksandar Pešić. Koliko vidim, nije bilo promjena ni u sastavu Apolona, ali samo da ispratimo ovu akciju. Tamo kombinuju Hajdin i Savić. Hajdin izbacio loptu ka Benu. Dobra lopta na kraju. Melek blizu nje, međutim u posljednjem trenutku intervenisao defanzivac Apolona i ona stiže do golmana Bruna Valea. Dakle, Apolon igra u sastavu Vale na golu, potom Šembri, Vasiliju, Papulis, Kirjaku, Sardinero, Juste, Pedro, Saketi, Maglica i Saša Marković, bivši, kao što rekao, prvotimac OFK Beograda i Partizana. Koliko vidim, sve u redu sa Babićem, reč je o udarcu koji je dobio, ali preventivno je napustio igru, tako da će sada Filip Stojković igrati na mestu štopera. Kao što rekao, ovde na pripremama nemamo mnogo štopera, trojicu zapravo, Babića, Savića i mladog Erakovića, koji se zagreva s ostalim igračima, pa postoje mogućnost da do kraja meča uđe u igru. Na klupi za rezervu, odnosno trenutno se zagrevaju praktično svi ostali igrači, izuzev golmana Stankovića i Popovića. Popović je juče praktično došao u Zvezdu. Evo sada dobra intervencija i Hajdina, kombinuje tamo sa Srnićem. Hajdin centrira, međutim ne stiže ta lopta do Pešića.
bio je to dobar pokušaj našeg tima. Sada se Apolon muči da iznese loptu. Hajdin blokira ovo dodavanje i bit će to out za Apolon. Kao što rekao, imamo trojicu štopera ovde. Doveli smo još jednog na pozajmicu i to danas, verovatno ste to videli na klubskom sajtu, u pitanju Rašid Sumaila. Evo sada dobre intervencije Savića, lopta stiže do Krstičića, Krstić u prostor do Bena, Ben prelazi jednog igrača, tamo je Srnić usamljen, međutim izblokiran je ovaj centaršut Bena. Pa sada Kiprani kreću u polu kontru, ali ponovo je Savić na mesto, odlično čita ova dodavanja Kiprana, odlično se postavlja u prostor, sada Ben čeka tamo Jovičića, lopta u prostor Jovičiću, sledeće centaršut, Pešić je tamo sam, ne ipak kombinacija sa Srnićem, sada Srnić na drugu stranu do Gobeljića, Gobeljić glavom ka Pešiću, međutim jedan od defanzivaca Apolona otklanja opasnost, odnosno izbacio loptu ispred Pešića. Sada Kiprani pokušavaju da organizuju kontranapad, ne uspevaju u tome, moraće da se odluče za pozicioni napad. Evo sada pokušavaju da pronađu prostor, međutim ne dozvoljavamo im. Odlično se kreću naše linije tima, pogotovo ako se uzme u obzir da je ovo tek sredina pripremnog perioda. Do prvog meča imamo još dve nedelje praktično. Samim tim i dovoljno vremena da uigramo dodatno linije tima, ali kao što vidite, uglavnom su tu igrači koji su prošlu godinu proveli zajedno. Ovaj tim se dobro poznaje. Evo sada Savić u jednoj ofanzivnoj akciji. Kao što rekao, ovaj tim se dobro poznaje. Meleg i Jeftović se brzo uklapaju. Meleg je na prošloj utakmici protiv Rida postigao i gol. Iako je reč o golu iz penala, sigurno mu znači. Saigrači su mu to dozvolili. Ne bi li što pre i što više samopouzdanja stekao. Iako je trener Milović posle toga rekao da se znaju izvođači penala, a da je to prosto bilo eto da Melek što pre dođe do potrebne sigurnosti u igri. Sada je dosuđen prekršaj nad Pešićem. Bio je to prilično neoprezan start, ali koliko vidim sve se završava opomenom. Daleko je to od gola, možda čak i za centaršut, upravo tako. Odlučili smo se za kombinaciju. Stojković pa Jovičić, tu je Krstičić, oslobađa se čuvara, lopta u prostor ka Pešiću. Pešić prolazi čuvara, centrira, ali tamo je na mestu jedan od štopera kiparskog tima. Sada Kiprani pokušavaju nešto više da učine u napadu, ali nema opasnosti po naš gol. U prvom poluvremenu se Apolon dobro držao, dobro je stajao, dobro napada u fazi defanzive, pogotovo u prvom delu poluvremena. Međutim, kako je vreme odmicalo, videlo se i da smo spremni i da smo opasniji. Evo i sada u drugom delu gledamo igru kao i pred kraj prvog dela. Mi smo ti koji kontrolišemo situaciju, a Apolon se oslanja na kontranapade. Kažem, ova provera je jako važna i zbog činjenice da je Apolon maltene istih kvaliteta kao i Apoel sa kojim bi mogli da se susretnemo u drugom kolu kvalifikacija
za Ligu šampiona, jer su dugo bili izjednačeni u kiparskom prvenstvu i u samom finišu Apolje je došao do pobjede. Evo sada dobre reakcije Pešića, lopta do Bena. Ben vraća loptu Pešiću, Pešić se zaustavlja, odlaže tamo Jovičiću. Jovičić ima priliku da šutira, ipak kombinuje tamo sa Melegom. Meleg šutira do Bena i to je ofsajd. To je ofsajd. Bila je ovo najbolja prilika za naš tim. Međutim, Ben je bio u ofsajdu. Dobro je ta lopta išla od prve reakcije Pešića, pa potom Bena. Lopta u prostor. Faktično smo je prebacili na drugu stativu, odakle Meleg uputio centaršut, ali Kiprani su se na vreme izvukli. To je ofsajd, tako da Ben nije uspeo da dođe do drugog gola na ovim pripremama. Podsjećamo se, on je Ridu dao gol već u prvu minutu na prvoj pripremnoj utakmici od Austrije. Ovo sada odlična intervencija Hajdina. Tamo Pešić prihvata loptu, traži nekog od slobodnih saigrača. Odlučio se za Gobeljića, međutim, bilo je očigledno da će uslediti taj pas i Kiprani su uspeli da preseku napad. A potom se sve završilo i gol autom. Evo sada novog pokušaja kiparske ekipe, ali ponovo odlično postavljen i Savić. Međutim, nije se ovde razumeo sa saigračima, ali odlično ispratio i ovaj napad Kiprana, praktično im oduzeo loptu na njihovoj polovini. Vrlo dobro Savić igra na ovom meču, pravovremeno interveniše i čini mi se seče ključne pasove taman kada bi Kiprani mogli da pređu u tu fazu napada, da pređu na našu polovinu. On je tu da te pasove preseče i to rezultira činjenicom da Borjan praktično i nije imao ozbiljnijeg posla. Kiprani su najozbiljnije pripretili udarcem sa distance, ali evo sada pokušaja po levoj strani, centaršu tamo, ali bit će samo korner za, kao što rekoh, gostujući tim na ovoj utakmici, pošto se utakmica igra u Windisch Garstenu, gde se mi pripremamo upravo na ovom terenu. Evo sada vidite, pale se i ovi improvizovani reflektori. Evo centar šuta na drugu stativu i tamo dobre intervencije Hajdina. Kiprani traže penal, tvrde da je Hajdina lopta pogodila u ruku. Međutim, nema od toga ništa i bit će to goal out. Čeka se sada, nije mi jasno baš šta. Na kraju sudija daje znak da Borjan ubaci u igru. Nisam video šta se tačno čekalo. Daleko Borjan ispucava tamo Pešić, na kraju aut za naš tim. Ljusti, iako veoma visok, ima puno problema sa Pešićem. Naš napadač se odlično gradi u većini ovih situacija i ako ne dobije sam duel, prosto primora Ljustea da izbaci loptu ili napravi grešku, odnosno da ne može da odigra odmah svojim saigračima, što naši ostali ofanzivni igrači umeju da iskoriste. Međutim, treba biti oprezan. Evo sada prilike za Kiprani, idu 4-2 u kontranapad, ali Stojković ne dozvoljava da razviju napad. Ne, ipak je to Jovičić koji sada dobija žuti karton i bit će to prilika da Kiprani upute centar šut.
pa ne mogu da kažem u naš 16 teraca, ali negde na vrh 16 teraca, bar po onome kako igrači sada stoje. Da vidimo kako će to izvesti. Borjan to kupi bez problema, izbija loptu, boksuje. Sada Kiprani ponovo pokušavaju dugom loptom na levu stranu, uspevaju u tome. Uspevaju i da centriraju, ali Sranić prati odličnu situaciju i otklanja opasnost. Na kraju gol out za naš tim. Iskoristit ću ovo vreme dok se pripremaju još dve izmene u našem timu. Vidim da će u igru Milić i Stojiljković, izlazi Pešić. Stojiljković je jasno na njegovo mesto najisturenijeg igrača, dok će Milić u igru umesto Srnića. Srnić napušta teren na drugoj strani gde je bio odmah pored slačionica. To praktično znači da neće biti nekih taktičkih promjena. Milić je levo gde je Srnić igrao na poziciju tog levog krila, a Stojiljković na poziciju najisturenijeg napadača. E sada to će sigurno izmeniti stil igre našeg tima, pošto će lopta više ići u prostor ka Stojiljkoviću, koji uslovno rečeno drugačiji tip igrača u odnosu na Pešića. Evo sada pokuša ka Stojiljkoviću, pokuša Milić i traži tu loptu u prostor. Tako da bi mogle da uslede dodavanje, odnosno lopte iza poslednje linije Kiprana, koji će sada imati priliku da izvede ovaj aut. Inače, ono što je vrlo važno da kažem u ovom trenutku, da je u toku izdavanje članskih i sezonskih ulaznica Crvene zvezde. Evo sada Bem pokušao da iskoristi vlažan teren i udarcem po zemlji iznenadi golmana Apolona, međutim nije uspeo u tome. A kao što rekoh, u novo otvorenom servisu za članstvo koji se nalazi na zapadnoj tribini Marakane, u samoj blizini spomenika Rajku Mitiću, otvorene su nove prostorije službe za članstvo gde možete doći i obnoviti svoju članarinu ili se učlaniti prvi put. Naravno, tu možete kupiti i sezonske ulaznice. Evo samo da ispratimo ovaj napad Kiprana. Pokušaj, ponovo udarac 16 metara, ali ponovo bez veće opasnosti za Borjana. Kao što rekoh, možete doći u servis za članstvo, učlaniti se, obnoviti članstvo, kupiti sezonske ulaznice. Takođe, važno je reći da je za decu do 15 godina učlanjenje potpuno besplatno, inače je 1000 dinara, što se cena tiče, sezonske ulaznice za severnu tribinu su 3500 dinara, za istok 6000, za zapad 8000. Ukoliko obnavljate sezonsku, onda je za vas to jeftinije. Sever je 2500, istok 4, a zapad 6000 dinara. U svakom slučaju iskoristite vreme koje je pred vama. Evo samo da ispratimo ovaj napad. Milić tamo odlično do Gobeljića. Gobeljić šutira, ali Vela se istakao ovom odbranom. Ovo je bilo verovatno i najozbiljnija pretnja po golu Apolona. Gobeljić je bio u dobroj prilici. Evo sada Krstičić prolazi čuvara, na kraju je tamo fuliran, međutim ne oglašava se austrijski sudija. Ipak lopta stiže do Bena. Ben gleda raspored igrača, međutim uputio prejak centar šut i bit će to aut za Apolon. U svakom slučaju, dođite, obnovite članstvo ili se učlanite u Zvezdu, uzmite sezonske ulaznice. Nedavno je klub objavio i da će nosioci sezonskih ulaznica imati pravo na besplatan ulaz na prva tri kola kvalifikacija za Ligu šampiona, ako Bog da zdravlja, ili Ligu Evrope. U svakom slučaju,
čekaju vas brojne povoljnosti. Jedna od tih je da i ako platite Mastercardom, dobijate poklon u Zvezdinom šopu. Poklon koji nije zanemarljiv. O svemu tome se možete informisati i na web sajtu našeg kluba www.crvenazvezdafk.com ili preuzeti aplikaciju i prosto tu pratiti sve vesti iz kluba. Aplikacija se zove FK Crvena Zvezda i možete pronaći na Apple i na Google Store-u. Pa eto, ne propustite tu priliku. Prvi rezultati, odnosno rezultati posle ovog kratkog vremena učlanjenja su veoma dobri i treba da nastavimo u tom stilu. Evo sada dvostruke dobre intervencije Savića, pa potom Milić vraća u sredinu do Jovičića. Jovičić staje na loptu i potom je vraća do Savića. Savić do Krstičića. Krstičić je, kao što rekao, pokušati dugom loptom ka Stojiljkoviću. Međutim, nije to bilo dovoljno blizu našeg napadača. Pa lopta pripada Kipranima koji, kako vreme odmiče, imaju sve više problema da iznesu, a nisu izvršili puno izmene. Ako se ne varam, dve su napravili. To znači da dobro igramo. Evo odličnog udarca sada Melega, ili je to bio Jovičić. Oprostite, nisam video pošto sam u ravni sa igračima i kada je neka gužva nije mi baš dobar vidik. Kao što rekoh, ovo je pomoćni teren bez tribina. Naše kamere sa kojih pratite ovaj prenos su na krovu slačionice. Nismo imali drugu varijantu nego da ih stavimo tamo. Ali već za utakmicu protiv Laska igraćemo na glavnom terenu ovde u Windisch Gartenu. I naravno imaćemo daleko bolji pregled situacije. Ali u svakom slučaju naš tim je bolji rival u ovom drugom delu igre. Kiprani sve teže i teže uspevaju da dođu do prilike za napad. A već smo dva puta veoma ozbiljno prepretili. Prvo Gobelić, pa potom Jovičić. Evo sada Krstičić vodi ovu loptu. Evo šanse za Milića, međutim, čini mi se da se Milić predugo nameštao i onda je arbitar iz Austrije pokazao da je to prekršaj za nas tim, pošto je prvobitno pustio prednost. I bit će to prilika možda čak i za udarac na gol, jer vidim da Ben uzima loptu. Obično kada je tako, odlučuje se za direktne udarce. Kao što rekao, juče su izvođači slobodnih udaraca imali dodatni rad na treningu i Ben se tu pokazao veoma dobro. Evo da ispratimo i ovaj slobodan udarac. Može da šutira, a verovatno će to i učiniti. Upravo tako, odličan udarac. Ali još jedna dobra intervencija Vele. Kao što vidite, Ben to odlično radi i Vela sad polako izrasta u heroja kiparskog tima. Bar na ovom meču u tri navrata je odlično intervenisao i zaustavio veoma, veoma opasne udarce. A sada još jedna izmena u našem timu. Ući će Milan Pavkov, a izaći će Ben, ako se ne varam, i on poput Crnića izlazi na drugoj strani terena gde su slačionice. A sada ćemo praktično igrati sa dva klasična napadača u formaciji 4-4-2. Dakle, na golu Borjan, štoper Stojković Savić, desni bek Gobeljić, levi Hajdin u veznom redu, desno Meleg, levo Milić, u sredini Jovičić i Krstičić i na istureniji Pavkov i Stojiljković. Njih dvojca bi trebalo da su kompatibilni.
Pavkov je visokorpulentan, voli duel igru, dobar u skoku. Stojiljković opet napadač koji je vrlo agresivan, traži prostor. Tako da bi trebalo da se lepo dopunjuju i nadam se da će nam doneti gol koji smo po igri apsolutno zaslužili. Sada Juste pokušao da iznese jednu loptu i dalje Kiprani imaju loptu na svojoj polovini. Verovatno će pokušati nekim dužim pasom. Ne, ipak su uspeli da je prenesu, ali samo za kratko na našu polovinu. Tamo je Hajdin, dobro prati situaciju. Fouliran je, ali sudija pustio prednost i potom su u odsudnom trenutku igrači Apolona presekli ovaj pas koji bi Stojiljkovića doveo u veoma, veoma povoljnu poziciju pred njihovim golom. Evo sada prekršaj Melega na sredini terena, pa duga lopta na desnu stranu. Tamo su Milić i Hajdin, ne dozvoljavaju da prođu. Ipak Kiprani pokušavaju duplim pasom, ali Hajdin otklanja opasnost, izbivši loptu daleko od našeg gola. Sada Jovičić vrši pritisak, a Meleg prati situaciju, pritiska njihovog golmana. Sada Krstičić oduzima tu loptu koja je bila veoma blizu Pavkova, ali na kraju ipak ostaje u posedu Apolona. Vidite, naš tim je sasvim, sasvim dobro fizički pripremljen. Vrši pritisak. I u ovoj situaciji na polovini Kiprana, Kiprani ne mogu isto da učine kada je naš tim u pitanju. I to je svakako još jedan podatak koji treba da nam donese optimizam. Evo sada pokušaja po levoj strani. Tamo Gobeljić dobro interveniše, ipak bit će to aut za Kiprane, pokazuje glavni arbitar meča. Ne, ipak je korner u pitanju, izvinjavam se. Evo centar šuta na drugu stativu, ali tamo nema nikog i bit će to lopta za naš tim. A evo sada u igru ulazi i Nenad Milijaš, a izlazi Krstičić. Sada je već dobar deo tima pripremljen. Tamo vidimo ovi igrači koji se zagrevaju, će praktično odraditi trening ukoliko ne uđu u igru. Jer je to, može se slobodno reći, više od zagrevanja. Tako da, iako ne zaigraju, imaće trening. Još jedna informacija koja treba da znači i zbog fizičke pripreme našeg tima je i činjenica da su imali prepodne trening i to u teretani, pošto je kiša neprestano padala, bili su u teretani i odradili pun trening u dve grupe, tako da trener Milojević zaista nameće ozbiljan i jak tempo rada. Isto bilo i pred meč sa Ridom, tada su izašli na teren, ali su isto imali trening, a sada su, kao što rekao, radili u teretan. Pa utoliko činjenica da, evo recimo, na primjer, Gobeljić može ovoliko da trči i u ovom periodu igre, treba dosta da znači. Sada kombinacija naših igrača, Milijaš pa Melek, pa odlična lopta do Hajdina. Hajdin će centrirati na drugoj stativi Kamiljaš. On ne prihvata loptu, ali prihvata Stojiljković. Stojiljković šutira, ali na kraju korner. Stojiljković sada igra više po toj desnoj strani, po tom desnom boku, dok je
Pavkov na poziciji, kako se to popularno kaže, klasičnog sidraša. I sada bi Pavkov trebalo da se istakne prilikom ovog centrašuta Milijaša. On sigurno ima najbolji skok ovde. Međutim, Milijaš gađa Savića u malo da Savić dođe do te lopte pre golmana Apolona. Sada Apolon pokušava da organizuju kontru. Ne uspevaju u tome. Svaka čast našim momcima. Gobeljić kupi ovu loptu. I ona stiže do Stojkovića. Mislim da smo zaista zaslužili gol. Bolji smo rival, naročito u drugom poluvremenu. To posebno raduje, kažem, zbog činjenice da su Apoli i Apolon prilično izjednačeno kvaliteta. I to je dobra stvar. Evo sada Milića. Odlično prolazi jednog čuvara. Umalo da prođe i drugog, ipak. Sada Kiprani nemaju rešenje i pokušat će dugom loptom, da. Tamo je naravno Savić, kupi to bez problema, ali se lopta nekako odbija do njih. Ali Borjan je na mestu i za malo da pogodi našu kameru na krovu slučajnice. Biće to aut za kiparski tim. Vidi se da Pedro jedva diše, on izvodi ovaj aut. Pavko pokušava da iskoristi loše prihvatanje lopte jednog od igrača Apolona. To je igrač sa brojem 5, sa Keti. Međutim, napravi prekršaj, ali ponovo je lopta u posjedu naših igrača. Jovičić tamo na stranu do Stojiljkovića. Stojiljković gleda ka Pavkovu, umalo da stigne lopta do Pavkova, ali tu je Meleg. Nisam siguran šta želeo naš vezista, u svakom slučaju Kiprani su mu izbili loptu i ona dolazi do njihovog golmana, pa igrači u plavim dresovima kreću u napad. Međutim, nemaju rešenje. Pavko vrši pritisak na defanzivce Kiprana, konkretno na Justea, koji nije imao rešenje, vratio svom golmanu. Evo i sada ne uspeva, praktično su u svom 16-tercu. Kombinuju, pokušavaju da se slobode. Pritisak se isplatio. Evo sada Melega. Meleg šutira i lopta odlazi iznad gola. Još jedna dobra prilika. Videli ste kako se pritisak našeg tima isplatio. Došli smo do veoma povoljne situacije. Stojiljković je oduzeo loptu, odmah je prosledio do Melega. Meleg gađao, ali za malo je bio neprecizan. Ostaje 0-0, a ponovo je Savić taj koji ne dozvoljava da ova lopta dođe do ofanzivnih igrača Apolona, koji sada lagano kradu vreme. Ne žuri im se, umorni su. Jasno je da smo bolji. Sada pokušavaju da organizuju napad i uspevaju u tome, ali samo za kratko. Stojković vraća loptu do Borjana. Borjan ispucava daleko od naše gola. Tamo Pavko vrši pritisak, međutim sam je protiv tri igrača Apolona i Kiprani dolaze u posao. Evo sada kombinuju. Vidite, naša odbrana veoma visoko stoji. Na kraju Hajdin seče ovu dugu loptu, prosleđuje do Milića, Milić do Stojkovića, Stojković se tamo bori, ipak uspeva do Gobeljića, a Gobeljić do Borjana. Borjan ima vremena da se namesti i traži dugom loptom, čini mi se, Melega, ali visoki Juste kupi tu loptu. Samo za kratko, Milić odlično prihvata loptu, pa još jednom. Međutim, bio prinuđen da je vrati do Hajdina, sada lopta kroz sredinu, ka Milijašu. Milijaš
praktično bez gledanja traži tamo Gobeljića na drugoj strani, međutim prejaka to je pas bio i lopta odlazi u aut. Nastavljaju se naši napadi, ofanziva. Tražimo prostor, tražimo priliku, zaslužili smo je. Zaslužili smo gol. Evo sada Miljaš na drugu stranu, odlično dodavanje do Gobeljića. Gobeljić ka Miliću, Milić visoko skače, ali ne uspeva dobro da zahvati loptu i ona odlazi daleko iznad gola. Nemamo ovdje statistiku, ali bilo bi zanimljivo vidjeti koliko šuteva smo imali ka golu Apolona, naročito u ovom drugom delu igre. Kažem, Apolon nije napravio puno izmjena. Igra praktično sa najjačim timom u ovom trenutku. A sada se već muče i da ispucio loptu ipak. Trener Milović namešta linije tima. Traži koncentraciju u svakom trenutku meča. Evo sada. Lopta kod Borjana. On traži nekog od slobodnih saigrača, na kraju je on sam iznosi i ispucava. Odlično kod Stojljković. Stojljković uspjeva da je prihvati, međutim ne i Pavkov potom, ali agresivni Stojljković uspjeva da izbori ovu loptu i na kraju i prekršaj. Agilni, agresivni Stojljković se odlično pokazuje u ovoj situaciji. Prvo prihvatio loptu, potom agresivnom igrom uspio da osvoji i na kraju izbori i prekršaj. Sada će ponovo Miljaš imati priliku da ubaci loptu u 16-terac. Kiprani se bune, tvrde da je prekršaj bio na drugom mestu, ali ne shvataju da ako je Miljaš u pitanju, to nema apsolutno nikakve veze. Da će centaršut biti podjednako dobar. Ipak Miljaš centrira i to je 1-0. To je 1-0. Nisam najbolje video koga je lopta zakačila, ali upravo o tome sam pričao. Nije bitno da li je lopta metar, dva napred ili nazad. Kada Miljaš to radi, to je podjednako opasno u svakoj situaciji. To Kiprani nisu mogli da razumeju. I eto, svetilo im se. Vodimo 1-0. Zasluženo, apsolutno. Bolji smo, bolje igramo i zaslužili smo ovo vodstvo. Nadam se, naravno, da će golova biti još. Evo odličnog dodavanja Miljaša ka Hajdinu, ali i Pedro to prati. Uspio da preseče pas. Sada duga lopta na drugu stranu koja je nekako uspjela da stigne do jednog od igrača Apoela, ali tamo prvo Stojković, dobro interveniše, potom Gobeljić, pa ponovo Stojković do Pavkova. Pavkov se bori i na kraju uspjela da se izbori za loptu. Sada napad 4-2. Pavkov ipak staje, odlučio se da prosjedi loptu na desnu stranu do Stojljkovića. Stojljković centrira, u malo da Pavkov dođe do te lopte. U malo, zaista. Samo da je bio malo slabiji centaršut, to bi bilo izuzetno opasno. Svi znate koliko je Pavkov opasan u igri glavom. Ipak, to u ovom trenutku i nije toliko važno koliko činjenica da vodimo i da igramo dobro, da sve linije tima dobro funkcionišu, da nismo dozvolili Apolonu ni jednu ozbiljnu priliku. Sve se to završavalo udarcima sa nekih 20 metara.
odbrana je u svakom trenutku odlično funkcionisala, čak i kada je usled povrede Babića usledilo pomeranje Stojkovića na poziciju štopera, ušao je Hajdin na poziciju levog beka, odlično odigrao. I on i Stojković na štoperu. Hajdin se često ubacivao poput Gobelića na desnoj strani. Stojković je nije dozvolio ni jednu, čak ni visoku loptu da ostane u posjedu Kiprana. Sada se Pavkov žali da je fuliran prilikom prijema ove lopte. Videli ste, dobio je duel, ali kada je trebalo da odigra, jedan od igrača Apolona ga je, čini mi se, gurnuo sa leđa i on je proklizao. U svakom slučaju, zaslužili smo ovo vođstvo, treba nam prosto i zbog samopouzdanja i zbog celokupnog utiska, ali ono što posebno raduje, kažem opet, je činjenica da sve linije tima, iako je praktično tek sredina priprema, odlično funkcionišu. Sva četvorica defanzivaca, odnosno petorica koliko ih je danas igralo, uključujući i Babića, su odlično obavili svoje poslove, pogotovo Savić koji je dominirao u praktično svim duelima, pravovremeno sekao pasove, uklizavao. Isto tako i ostali, pa potom i sredina terena, fizička pripremljenost, kažem još jednom, prepodne je bio trening u teretani. U svakom segmentu za sada to deluje kako treba, pogotovo ako, ponavljam još jednom, imam te na umu da je ovaj tim Apolona bio pretendent na titulu na Kipru do samog finiša prvenstva. Znači, nije ni malo bezazlen protivnik i upravno protivnik za one provere koje nas očekuju. Evo sada prilike za Kiprane. Ponovo su pokušali udarcem sa distancije, ali je ponovo taj udarac izblokiran. Sada se tamo Pavkov bori i defanzivac Apolona sa brojem 6. To je Andreas Karo. Uspeva da iznudi faul. Evo sada pokušaja dugom loptom da se preskoči naša sredina terena. Uspeli su tome Kiprani, ali samo na trenutak. Sada ponovo dobra intervencija Hajdina. Hajdin danas isto odlično igra. Počeo je meč protiv Rida. Ali sada ovo drugo poluvreme je odigrao značajno bolje u svakom smislu, i ofanzivnom i defanzivnom, što je naravno za njegovu poziciju najvažnije. A Milan Borjan, koji će sada izvesti ovaj prekid, sem par intervencija posle slobodnih udaraca, odnosno centar šuteva, i nije imao nekog posla. Evo sada ispucava loptu daleko ka Pavkovu. Pavkov uspeva da se izbori, međutim, praktično iza njega nije bilo saigrača, ali tamo Meleg odlično startuje, pa još jednom malo da dođe do te lopte. Još 3 minuta praktično do kraja meča. Sada treba odigrati mudru. Kiprani će krenuti svim silama u napad. Nemaju
šta da izgubi, ipak je reč o prijateljskoj utakmici, ali evo sad dobra intervencija Hajdina, pa potom Elega i Milijaš je fauliran, a igrač sa brojem 5 u redovima kiparske ekipe, to je Saketi, dobija žuti karton zbog ovog neopreznog starta. Vreme odmiče. Ponovo duga lopta Borjana ka Pavkovu. On je tamo između dva igrača. Na kraju je dosuđen prekršaj Pavkova, iako je lopta bila u Milićevim nogama. Savić komanduje nazad. Naravno, ne treba primiti nikakvog gol bez obzira na to protiv koga i u kom statusu se igra gol u posljednjim minutima. Evo sada Pedro centrira i opasan napad. Šutirao je Maglica, ali preko našeg gola. Nije to bilo naročito opasno, ali u svakom slučaju treba još ovaj minut dva ostati oprezan. Treba zadržati loptu, igrati i do noge. Evo sada dobre reakcije Stojljkovića, pa potom i Pavkova ka Stojljkoviću. Stojljković je za malo stigao do te lopte, ali je jedan od kiparskih fudbalera izbacuje u aut. Biće to aut koji će izvesti Gobeljić. Evo sada Milijaš ubacio tu loptu, ona dolazi do Milića, da li će biti brži od golmana? Ipak neće. Neočekivano se ukazala prilika za Milića, sada i Meleg odlično interveniše. Ovo mu je već četvrti ili peti put da agresivnom igrom u ofanzivi zaustavlja pokušaj napada rivala. Sada Pavkov tamo pritiska jednog od igrača Apolona, ali nema više vremena za bilo šta. 1-0 za Zvezdu, bolji smo bili, dobro smo igrali, u svim segmentima igre smo dobro funkcionisali. U svakoj liniji tima neko zaslužuje pohvalu, kapiten Savić odličan. Čini mi se u ovom trenutku i možda i najbolje na meču, ali ono što posebno treba da raduje je i odlična fizička pripremljenost naših igrača. U svakom slučaju, mi vam zakazujemo sledeće viđenje za dva dana. Nadam se da ste uživali, Zvezda je pobedila. Srdačan pozdrav i prijatno. Thank you.
Ricardo. Ako budemo imali vremena...